Gde bih mogao da naučim hebrejski? Imaš na sajtu creationsixdays.com kurs hebrejskog jezika alef i bet nivo, znači prva dva nivoa, to ako naučiš, možda budeš speaker na izraelskoj televiziji. Imaš na sajtu creationsixdays.com ceo kurs sa predavanjima, možeš tu, imaš i knjige da downloaduješ, udžbenike. To je kurs koji se uči na Hebrew University of Jerusalem, najprestižnija izraelska obrazovna institucija. Ako ne možeš da nađeš link, javi mi se na mojim e-mail, na mom sajtu mirljupetrić.com, pa ću ti ja poslati link gde možeš da učiš hebrejski.